Uopšte mi nije jasno. Krcanje stranaca na bacivanje u tipu 7-8 komada, trošenje miliona, miliona, miliona i onda shvatimo da ne možemo do top 8 ili jedni ili drugi, ne možemo na Final Four. Šta je cilj? Ja bih pitao Zvezdu i Partizan. Toliki milioni, šta je cilj? Je li cilj da osvojite Euroligu? Ajde. Ako ćete budete osmi, deveti ili deseti, pa to isto. Jeste. Onda možete igrati sa 700.000 i sa 7 miliona. Evo, sad je veća obaveza pred ovim i Partizanom i Zvezdom. Znam, ali da li može Beograd i ova Srbija da podnese dva tima u Euroligi? To sam tvrdio teško, i onda 2010. Da. Koje beše. Sad... To je finansijski katastrofalno udarac veliki za državu i za sve ovo. Znači, šta je sad? Jedan klub, sad imaš dva. Za iste pare. Ili da namiriš jedne druge da budu navijači srećni, zadovoljni s jedne druge.